Zadovoljavajuće rezultate rada gradske uprave potvrdio je upravni inspektor, a usledili su i brojni zaključci. Jedan je do 30. juna pripremiti novu odluku o organizaciji rada i pravilnik. Prezentacija o udarnim rupama pokazala je pravo stanje na terenu. Potrebno je održati sastanke sa predstavnicima gradske opštine Vranjska Banja i mesnim zajednicama, a direkcije i vodovod da utvrde dinamiku radova i sve to u određenom roku. Posebno je vezano za to formiran zaključak da se sve udarne rupe i oštećenje na putevima na teritoriji grada potrebno je presvući asfaltom, a sve površine koje su od strane istih preduzeća pokrivena kockom da se ista izvadi i da se sve vrati u prvobitno stanje, znači pokrivanje asfalta. Zadužuje se javno komunalno preduzeće Komrad Vranje da izvrši čišćenje kolovoza od šuta, rizle i drugih nanosa na ulicama u gradu. Rok za završetak svih navedenih radova, znači vraćanje kompletno svih ulica u prvobitno stanje je 22. jun 2015. godine. Usvojeni su izveštaj o radu i finansijskom poslovanju ustanova i preduzeća uz brojne zaključke, a dopunu treba da dostavi skijalište Besna Kobila. Neophodan je rebalans radi obezbeđenja sredstava za funkcionisanje sigurne kuće. Prihvaćeni su izveštaj gradskog pravobranioca, zaštitnika građana i apoteke. Grad je pomogao poslovanje novog doma preduzeća koje je bilo u velikim problemima, što se pokazalo dobrim. Novi dom je posle u svom izveštajnom periodu iskazao u poslovanju za 2014. godinu dobitak od 20.834.938 dinara. Kad se uzme da je nasledio ogromne gubitke, kad se uzme da je jedan deo imao pomoći od strane grada Vranja, znači ovo je pokazalo se da sve što je grad Vranje preduzimao na konsolidaciji ovog preduzeća zajedno sa menadžmentom novog doma se isplati. Prihvaćen je izveštaj o radu javnog preduzeća Radio Televizija Vranje za 2014. godinu. Takođe puna podrška i direktoru i radnicima zaposlenim da se izbore sa situacijom u kojoj se nalaze. Odlično poslovanje javnog preduzeća, tako da ćemo iznaći mogućnost da ono i dalje nastavi da funkcioniše. Data je saglasnost na obeležavanje 50 godina Gradskog kulturno-umetničkog društva Sevdah, obezbeđen autobus za Subnor i određena delegacija za obeležavanje proboja Sremskog fronta, prihvaćena ideja o postavljanju biste Stanije Avramović-Karamingi i predlog gradonačelnika za obeležje knjazu Milošu Obrenoviću. Pismo bivšeg predsednika opštine Dragoljuba Mitića o Borinoj nedelji biće prosleđeno školama i ustanovama, a formiran je i organizacioni odbor Vranjskog kulturnog leta.